Dragi moji, dobar vam dan. Ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli na Bakin kanal i u Bakinu kuhinju. Evo, danas ćemo napraviti još nešto od višanja i trešnje, jer su aktualne, ima ih još. Mogu da se naberu višnje u najveće, trešnje već su tu u izmaku. Pa ćemo od trešnja napraviti i od višanja napravit ćemo malo kompota, odnosno da sačuvamo ovo voće za zimu. Treba će nam za neki kolaž da napravimo sigurno zimu sa trešnjama i višnjama, pa izvadit ćemo jednostavno iz kompota i to staviti u kolač. Evo da vidite kako će to baka sada pravi, evo deka sad to nešto tu petlja, da vidimo sad, imamo jednu mašinu, idemo deka da vidimo, jel hoće to? Hoće. Da vidimo sad, tu smo, evo je, očistila je, super. Super radi ova mašinica, super. Evo imamo još malo. Već smo na izmaku, odnosno deka. Evo sad ćemo to da lijepo spakujemo. Znači stavit ćemo prvo trešnjice. Sad ako ne stane baš sve, evo, to je to, super, druga, evo još jedna, eto tu još, da, dobro, može tu, e, idemo, sad ćemo višnjice, i stavit ćemo u višnje jednu kašiku šećera. Ja ću bar staviti i jednu kašiku. I ovdje malo. I tako. Možda ajde još malo u višnje, ali pošto su trešnje baš ono slatke. Nalit ćemo vode. Da višnje i trešnje okrisnu. I sad ćemo to zatvoriti sa zatvaračem. E sad, šta ćemo dalje? Normalno to se sad ne može održati tako. To bi progrelo za dva dana na ovoj vrućini. Uključit ćemo renu na 90 stepeni. Na 90 minuta. I oba grejača. Znači ovo stavljamo hladno. I u hladnu renu. Uključujemo na 90 stepeni, na 90 minuta oba grejača. Kad istekne ti 90 minuta, ukoliko nemate sa tim tajmerom šporet, onda uključite na 90 stepeni i pogledajte koliko je tačno sati. Znači, može, eventualno može ostati malo duže, neće ništa da se desi. Znači, i poslije toga kad prođe taj, odnosno kad isključi tajmer, ti 90 minuta, ostavite to u redu da se lepo ohladi, znači do sutra dana.
Posle toga stavite lepo u police i ne brinite, to može stajati i godine. To vam baka iz iskustva priča. Idemo, znači, ostaviti naš kompot za zimu, da lepo možemo da napravimo i neki kolačić. Evo, super je očistilo. Znači, fina mašinica. Možete, ajde sad je tu reklama neka, ali nema veze. Važno da je fino poslužila. Ima ovdje jedan dobar nožić. Samo da vidimo, da se vidite kako ima dobar nož ovaj reckasti. I on tačno ovaj probode, bez obzira gdje se koščica nalazila, probode i gurne. Dobar dan, još jednom, evo bake. Evo, ovo su pasterizovane trešnje i višnje. Ostavimo ih za zimu, fino, i one poklopci su fino uvukli i tu više nema vazduha i to neće moći da se sad pokvari. A zdravo, bez konzervansa. Ako želite ovako lijepo zdravo voće za zimu, a vi ostavite ovako meni. Eto, to je današnji recept, nadam se da vam se dopao, nije mnogo težak, ništa komplikovano, znači sipate vodu, očistite lijepo višnje, normalno operete i trešnje, sipate šećera koliko želite, možete dodati u limun, ovdje možete dodati i limuntus, ako želite, ja limuntus ne volim, ne podnosim i zato ga ne stavljam. I znači dodajte sve ono što je po vašoj želji. Potražite me na Facebook stranici Bakina kuhnja domaći video recepti. Dođite da se družimo, pošaljite mi sličice, uvijek će mi biti drago. Ako se niste prijavili na kanal, vi se prijavite. Znači, da ono malo crveno pravogonče desno, klik, subscribe i evo, vi ste se prijavili sutra, ćete već znati koji novi recept je baka objavila. A ima tamo jedno zvonce koje treba aktivirati, pitaće vas da li da, da li da vas baka budi ili ne, šalim se. Da li da se aktivirate ili ne, vi ga aktivirajte i onda će vas svako jutro baka buditi od 7 do 8. E sad, ako ste malo spavolice, a vi nemojte. Samo jednostavno kad se probudite, dođite na Bakin kanal i uvek ćete zateći neki novi recept. Pišite mi i dalje, ja čitam svaki vaš komentar, a ne mogu baš sad u zadnje vrijeme da odgovaram, zaista sam preokupirana s svim i svačim. Tako da svaki obavezno pročitam ako je baš nešto hitno, bako odgovori. Znači dobijete malo crveno srcu lence u znak da je baka pročitala vaš komentar. Pratite mi dalje, budite sa mnom, družite se među sobom, dođite svi na Bakin kanal koji se zaista vrtoglavo širi na sve strane po celom svijetu. Ljubim vas puno, hvala mi još jednom na podršci, hvala što me pratite i što volite vašu baku. I baka vas puno voli. Ljubim vas odavde, do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se već sutra ujutro, dragi moji. I na kraju recepta, evo jedna lijepa priča. Nalazimo se na našom omiljenom sajtu opušteno.rs, tako ćemo pročitati priču Dve dinje. Šitajući jednom neki krojač ugleda u nečijem dvorištu dve zrele dinje kako vise naslonjene na podupirač. Beše to u ono doba kada obično nema dinja. Idući dalje sretne on četvoricu svojih prijatelja i ispriča im šta je video. Sva četvorica kao jedan nazovu krojača lažovom i rekla mu: "Donesi ti dinje i pokaži ih nama, onda ćemo ti poverovati." "Dobro, doneću ih," odgovori krojač, "ali najprije da se opkladimo." "Dobro," pristane jedan prijatelj. Dogovor je ovaj: "100 zlatnika metni ti, 100 zlatnika ćemo mi, ko dobije nosi sve." Čuši to, krajačeva žena napadne muža i počne da ga grdi raznim pogrdnim rečima, a on da je umiri i ispriča je sve kako jeste i gdje se te dinje nalaze i kako se može doći do njih. Žena jednog od one četvorice prijatelja dođe međutim kod krajačeve žene i kaže: "Moj muž kladio se sa tvojim mužem, ili će tvoj muž doneti ujutru dve dinje ili će platiti 100 zlatnika. Reci, molim te, zar može da bude da u ovo doba godine ima dinja u nekom vrtu? Možeš li da budeš sigurna, izgubit ćete 100 rubalja." Krojačeva žena htede da joj se osveti kako bi bila glupa, ispričao je sve što je čula od muža.
Žena se vrati svom mužu i ispriča mu sve što je čula od kraće žene. Taj se brzo spremi, nađe vrte gdje su bile vinje, otkine ih, a podupirače i vreže počupa iz zemlje, baci ih daleko. Ujutru krojač ode pod vinje i ne našavši ništa, vrati se kući prazni šak. Mora je, razume se, da plati 100 zlatnika oklade, a osim toga u očima svojih ostade kao lažov i zvaše ga od tada varalicu. Svoje tajne ne otkrivaj drugom, jer i on ima druga. Njega se ti čuvaj. Eto, jedne lepe poučne priče zaista. Nadam se da vam se recept dopao i da vam se priča ova dopala i da ćemo se i sutra ponovo družiti zajedno.